Ça c'est une balle. Il y a moins de boomerang pour les deux. Samo zlatne, jeli, a ostale može. Djeco! Pa Klavi je pao, crveni dobio. Pa s plavom ostaje četiri. Klavi je pao bio. Hoćeš da vratim snimak? Neću, hvala. Što, nije ono? A? Ne, nije niko ništa se bunio. Ne zbog toga ne gleda. Ako si, ako si zbunjen, rado znao. Nisam. Ja sam super. Thank you.